početku druženja sa članovima Megabenda odmah pohvale. Naime, pošto je ovo već šesta saradnja Toksika sa njima, evo šta su rekli o nama. Pa šta da kažemo, kad je to, ja mislim, jedno šest ili sedma pesma koju radimo sa njima, onda ti je sve jasno. Znači, veliki su profesionalci i prezadovoljni smo i ako Bog da, radit ćemo i dalje zajedno. Veliki pozdrav za našeg druga Neša koji je zadužen za sve ovo što je napravljeno, on i njegova ekipa stvarno su sve kako treba, top. Za naše kamere otkrili su i kako su zadovoljni novom pesmom. Ja sam za sad zadovoljna, i kolege su zadovoljne, i prijatelji, i porodica, i ljudi koji nas ne znaju, stalno mi se javljaju, ljudi kažu da je sve savršeno. I reakcije. Sviđa im se taj modern zvuk koji smo uneli, taj neki novi malo zvuk, malo nešto drugačije. Malo drugačije od... Da. I mislim da je okej, za sada reaguje na sve to. A onda su nam momci rekli da li paze na Mlađanu Tijanu i da li je čuvaju od udvarača. Ali svoj sud dala je i sama Tijana. Pa dobro, borimo se malo jaži generacije, ali sve okej, okay, lepo se slažemo. Oni su mladi duhom i ja sam mladi, tako da sve super. To je naše dete. Naše malo mane. Kako? Naravno, nikad nisam imala neku neprijatnu situaciju, ne zbog njih, nego inače kad se bavimo ovim poslom, za sad je sve okej. Okay. Znamo da su jedan od omiljenih bendova na svadbama, pa smo ih pitali da li je istina da se na takvim veseljima dobijaju najbolji bakšiši. Istina. Vaš odgovor je... Ne želimo da pričamo o tome. Nećemo o ciframa sad.